Vezi heklanje nas asociraju na naše bake koje od ovog zanata prave prava umetnička dela, dok se u pojedinim delovima naše zemlje sve manje žena odlučuje da uveče umjesto mobilnog telefona u ruki uzme iglu i konac. Na Kosovu i Metohiji se dame i dalje takmiče čije vez ili heklano milje lepše. Igla, konac, platno, pa mnogo ljubavi i strpljenja za dobar vez i heklanje. A kada pustite mašti na volju, nastaju prava čuda od konca. Ja radim pointless, to je vrlo zahtevna tehnika i mnogo dugo se radi jer ima, moraš prvo da ishekvaš traku, pa onda trebaš to da prišiješ na platno, da znaš šta radiš. Ili ruža, ili bilo šta, sve to trebaš da uradiš iglom za šivenje. Radmila Vasić iz Gračanice se izradom ručnih radova bavi od detinjstva. Svoja miljea i poznati kosovski vez izlaže širom naše zemlje i već je osvajala i nagrade. Kod nas Kosovcu uglavnom je bila devojčka sprema. Znači, mlade devojke heklaju, vezuju, spremaju se za udaj. A sve je poteklo od veza na košuljama, suknjama i haljinama, delovima narodne nošnje. To je naša narodna nošnja. Recimo, to su nosile naše bake, verovatno i pre njih, i majke, i kao mlade. Tako da sam je sama sašila i onda sam sama izvezla. Ne znam, vremenski nisam ograničavala, ali mi je lepo kad tako radim, pa neka stoji. Zarade gotovo i da nema, tvrdi Radmila, ali srećom sve više mladih čuva od zaborava čuveni kosovski vez, heklanje, pa i tkanje. Možda bi neke devojke koje imaju možda više vremena ili možda imaju više ljubavi prema tome, prema heklanom ili vezenom radu, ali nemaju tržište. Pogotovo kod nas na Kosovo ti ne možeš da prodaš ni jedan heklani rad. Kad smo mi imali školu tkanja, bilo je za nas iznenađujuće koliko se njih prijavilo da dođu i da nauče da tkaju. Umetnička sklonost i vešte ruke svake godine u portu manastira Gračanica donesu najlepše ručne radove, pa žirima pune ruke posla i uvek se čini da nije izabrao najbolje. One se trude svake godine da imaju novu neku rukotvorinu, jer mi smo, kad smo pokrenuli vidovdansku izložbu, odlučili da delimo nagrade za najljepši vez, heklani rad i najljepšu tkanicu, jer smo želeli tako da ih nagradimo za sve ono što rade, ali i da tako ih stimulišemo da se očuva naše folklorno bogatstvo. Očuvanjem kosovskog veza, heklanih, pletenih i istkanih detalja čuva se nemerljivo folklorno bogatstvo Srba sa Kosova i Metohije.